Pozdrav moji dragi radnici svetlosti, nadam se da ste svi dobro ste raspoloženi, imam danas za vas nešto interesantno, a to je da želim da mi ispod ovog videa, znači u komentarima dole, postavljate pitanja kakva god želite, znači sva moguća i nemoguća, sve što želite, o čemu želite da pričamo, na čega želite da vam odgovorim, znači šta god, postavljate mi pitanja koja god vam padu na pamet. Želim, eto, onda bi u sljedećem videu odgovorila na sva ta pitanja i eto, da bude ovo, da probamo ovu formu, da vidimo kako ovo ide, pošto ja stvarno imam jako, jako puno, znači, nenormalno puno pitanja i mailova u Facebook sandučetu, na Gmailu, imam preko, ja ne znam koliko, stotina i stotina neotvorenih mailova, tako da, naravno, nameravam da odgovorim na sve to laganica. Ali eto, mislila sam da ovako bude kao neka brža forma, nemam pojma, da bude nekako možda zgodnije. Pa eto, ako ko želi, znači slobodno neka ispod videa postavlja pitanja i ja ću onda odgovoriti u sljedećem videu na sva ta pitanja. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!